Par dana posle postavljanja dijagnoze, ja ništa ne znam o tome šta imam, šta je moja bolest. Ljubazno mi objašnjavaju doktor Ilić i doktor Panić da nije multipleks skleroza, nego multipla skleroza, gde u latinskoj verziji skleroza s multipleks. Dakle, nisam znao ni ime, a kamo li prirodu svoje bolesti. Nađem se ja u autobusu, pored mene neka baka, krene priča kao što to ide, komentari, pričamo o politici, pričamo o kuvanju, pričamo o Bundesligi i na kraju se pitamo zdravlje, ja pitam baku, baka mi kaže lubago iši jes diabetes, a ti sine, ja kažem multipla skleroza i ti, kaže bako i ja, dakle ko još, kaže pa moja unučica. I kasnije ja saznam da je to djevojčica od 25-27, koja je završila fakultet i tu je sve stalo. Tu je sve stalo. I ona meni kaže, ja kažem, ja još uvijek ništa ne znam o svojoj bolesti, i ona kaže, ja ću ti. Kaže, ti si stambeni odmah, bilo koji, kuća, stan, i imaš u njemu razvedenu instalaciju. Eto. Ti sad, samo ti, jedino ti, sebi skidaš onaj omotač sa žice. Gde dođe do spoja, tu je problem. Da li u mozgu, da li ne skiču. Pošto toga se tiče. Može da bude problematično, gde te strefi, tu te strefilo, a možda i ne. I tako meni baka objasni u dve reči o čemu se radi. U novinskim člancima koji pišu o multiple sklerozi, oni se prepisuju i onda stoji prvo i osnovno da je u pitanju autoimuna bolest i da je u pitanju neurodegenerativna bolest. Ja naravno nisam znao ni šta je jedno, ni šta je drugo i usput sam saznao da, da je u pitanju što se autoimune prirode bolesti tiče, da je u pitanju vrh praktično autodestrukcije koju može čovjek sebi da odradi. Jer svi smo radili sebi o glavi i o interesu, ali ne na taj način na koji radi MS. On to radi temeljno i radi polako. Radi iza i mi nemamo pojma ni kako ni šta on radi. Neurodegenerativna strada, dakle, taj CNS. Dobro, to je, priroda, takva je priroda bolesti i ajde, s tim se valjda treba nositi i boriti i opet znam. Međutim, kasnije, posle razgovora sa bakom, ja saznam da se moja bolest i zove bolest hiljadu lica. A ja saznam da je moja bolest toliko jedinstvena da slovi za bolest koja je praktično otisak prsta. I ja sad ne mogu da se zakunem, nisam čuo, ovde su i Bojan i Ivan. Ja mislim da na svetu ne postoje dva identična slučaja ove bolesti. Dakle, svako ima ekskluziv, nevjerovatno nešto. Hiljadu lica je od onoga što nudi spektar svih poteškoća koje može da ima čovjek oboleo od MS-a. Počeo od očinjega vida, dakle, tu sada, kad to počne da strada, oštećenja očnog živca, dakle, tu kreću prvi problem. Dakle, nema više vožnje automobila, nema više vožnje ni bicikla praktično, teško je držati ravnotežu. Mene najviše pogodilo to što je postojala opasnost da više nikad u životu ne pročitam ništa. Jer gotovo je već sa tim sitnim slojima. A onda opet nađeš audio knjige i to. Dakle, šanse postoje bez obzira na sve ovo što ste čuli kratko od mene, još ću vam pričati o nekim životnim običnim stvarima, ali ovaj deo o kome je pričao doktor Ilić, on je mnogo potresniji i zvuči strašno. Zvuči strašno. No dobro.
objasniti. Je, pomenuta je stigma koja se tiče, koja prati te mlade ljude, najčešće obolele od MS-a i one nešto starije, ali uglavnom mlade i uglavnom žene, devojke, jer njih otprilike ne čak ni dva, no tri puta, ja mislim, više na muških. To je priča o tome da ova bolest nije zarazna. Autoimuna jeste, neurodegenerativna, jeste, nije zarazna. Ništa virus, ništa pacijent, ništa ne znam šta. I nema dobijanja te bolesti na osnovu genetskog nasljeđa. Barem tako do sada kaže medicina. Šta sad ovo znači, naročito za mlade osobe koje počnu da žive u vremenu da su sve opcije zatvorene za njih? Ovo znači da može sasvim normalno da se uda, da radi, da rodi decu. Sad, kako će bolest napredovati? To je pitanje. A zar nije uopšte u životu? Moja prijateljica, njoj je u Beogradu na Bulevaru Revolucije, inače je ispirota od iz Branka Radičevića, na ovoliko pala ogromna saksija sa zemljom, sa petog sprata i promašila na sreću. Dakle, čak i saksija postoji, da ne govorimo o saobraćenim nesrećama i ostalim incidentima u kojima ovako nestane život. Sada imamo jednu varijantu sa kojom moramo da se nosimo. Jeste teška, jeste složena, jeste pipanje u mraku, ali valja se prosto boriti. Kako? U Srbiji se trenutno, tako kažu podaci, doktor je pričao o terapijama, o novim lekovima, o mogućem proširenju, govorio i Bojan Liste u RFZO, još uvek se leči svaki deseti pacijent. Svaki deseti pacijent se leči. Ima priliku da se leči i ona je obično eksperimentalna prilika. Dakle, ulazite u neki tretman i dakle, vi ste između ostalog i pokus Kunić, ali činite jednu dobru stvar, dakle, za sve one generacije oboli koji će doći posle vas. I to je sa strane vaše čovečnosti, vaše empatije, sjajno, divno, krasno. Međutim, kada je meni pre izvesnog vremena ponuđena terapija, ja sam tu bio zatečen, zato što nisam očekivao tako brzo, pošto sam se upoznao sa svim nuspojavama, shvatio sam da više neću biti u prilici da imam decu. I ja sam odbio terapiju. Sad imam divnu bebu, 16 meseci i super. Dakle, imate i tu opciju. Imate i druge opcije. Oko broja obolelih, jako je teško utvrditi. Eto, čuli smo da nema evidencije zvanične. Možda će biti, možda bi sve to bilo lakše, ali možda treba tražiti upravo od udruženja, od društva multiple skleroze Srbije, tražiti eventualno taj podatak, ali kome nešto biti toga. Ono što smo govorili o brojevima, dakle, na nivou Srbije 9000, na nivou Pirota, ja sam se prošle godine izletao da su desetine u pitanju, nažalost, izgleda da je broj značajno veći, su možda stotine u pitanju, ali opet i taj podatak se drži nekako upravo tu negde dođemo do ove nevidljivosti. Dakle, jedan od načina da ipak da više verujemo u mogućnost da je moguće boriti se sa ovom bolešću. Pa moguće, zaista moguće. Na pitanje mog doktora, kao šta radiš, kako si, čime se baviš, preko jurcam se s decom, a kao jurci se duplo više. Dakle, kreće se, dakle,
biti aktivan, vodi račun o ishrani, poštuj neka osnovna pravila zdravog života. Krenu od toga. E sad, ako dođe do komplikacije, onda idemo u ruke lekara. E sad, ajde da se mi vratimo na ono zbog čega smo se u stvari skupili, a to je ne samo obeležavanje svetskog dana, moje i moj, pa ja sad više ne znam koji po redu poziv, svim osobama koje su u ovoj vrsti problema, da se skupimo. Da se skupimo i da se organizujemo. Zašto? Neki slučajevi ljudi oborih od MS-a su se malo skomplikovali, dakle, tu su potrebne invalidska kolica, potrebna ovo, potrebna ono, i ono, mladić je neke pumpice skupio, nešto put MS-a i dobrih priloga, dobro to mi skupio za neku pumpicu, ja ne znam, ne razumijem se u to. Da bi se nešto ostvarilo na bazi onoga gdje se mi kao borili obraćamo, recimo, gradu, moramo da budemo udruženi. E sad, sve bi to bilo divno i krasno kad, bez obzira koliko mi voljeli Piroti i mislili o njemu da je super grad i da je sve, ne znam, da je Bog zna kako uznapredovalo, ipak je ovo jedna mala sredina i ona trpi što, trpi laički komentar, trpi priučenost, trpi apsolutno nepoznavanje, trpi Google medicinu i to, tako da sve to prosto padne u vodu kada se ljudi koji boluju od MS-a, kad treba da izađu iz ormara. Izlazak iz ormara se naravno vezuje za homoseksualce koji priznaju da su homoseksualci pred okruženjem i tako su izašli iz ormara. Ne, ovdje mi praktično izlazimo iz ormara i kažemo, ok, pa mi imamo problem i on je tako, nosimo štapove, malo ne vidimo i to. Dakle, sve, svako naše obraćanje mnogo je smislenije, mnogo efektnije ako ide preko udruženja. Onda smo u prilici da se obratimo nekoj instanci. Inače SMS, inače dobrotvorni koncert, inače dobrovoljni prilozi. Dakle, neveselo. U tom smislu mi imamo problem, ja i moj veliki prijatelj, gdje mi smo ljudi u godinama, dakle nismo baš iz ovog spomenutog dela populacije koji najčešće boluje. Mi smo stariji, mi smo već u penziji, ne znam, ovako ili onako smo zbrinuti. Mladi ljudi, posebno mlade žene, nemaju nikakve šanse. Nemaju šanse da pod takvim pritiskom i pod takvim tumačenjima nastaju problemi u smislu planiranja, organizovanja porodice, planiranja posla i gomile nekih stvari gdje postoji taj otpor koji je uzrokovan neznanjem, laičkim pristupom i apsolutno neinformisanošću. E, to treba pobediti. Treba prosto reći, abri, izađite iz tog ormara. I ti ljudi su se polako, ali sigurno povukli do te mere i u smislu da na naše pitanje hoćete li da nam se pridružite pa da probamo zajednički da se borimo, oni kažu, ne, ja sam uz vas, sve je to u redu, a manje me spominješ. I eto, tu dođe do kraja. I sad se opet vraćamo na nevidljivost. Nije ona nevidljivost za ljude u medicini.
brinu o našim bolestima. Prosto ima to jedno povlačenje unutra koje ne vodi nikud. Ali nikud. Dakle, niko tebe neće doći da uče za rukav, ti ćeš morati kao uopšte u životu da učeš njega. Šta bi ja na kraju praktično predložio da bude nekakva vrsta plana, pošto juče sam od gradonačelnika Vasića, danas od ovde prisutnog Bojana, od doktora Ilića već unazad godinama, dobio uveravanje da će svi stati iza udruženja, ali stati na konkretan način. I to bi bilo jako lepo i krasno, onda bismo mogli da pustimo da ova priča odleži u ljudima na način na koji smo govorili na tri različite načina o ovoj bolesti, da malo zaživi kroz ove ljude, naročito kroz one koji se kolebaju, koji bi možda i hteli da stanu od mene i Baneta, pošto da treba to samo nas dvojica. Mislim, možda ima još interesanta, ali još ih nisam sreo. Pa, eventualno, da se opet skupimo ovde u septembru, pa da probamo nešto opet.